kao formalno, da kažemo, ovlašćeno lice je predloženo od strane naše odborničke grupe, odnosno jedne trećine odbornika lokalnog parlamenta. Kao što smo to rekli prethodne nedelje, mi smo odložili sednicu za ovaj petak, pošto se vladajuća većina nije pojavila, na kraju krajeva nisu ni dali eto ni mikrofone, nemamo ni sekretara ni službu za utvrđivanje brojnog stanja odbornika. Ja ću makar formalno, eto i zbog medija, uzloženo prisustvo naravno naših kolega iz lokalnog i iz republičkog parlamenta, čisto da odložim ovu sednicu, a da ne bismo odlagali i pravili neki cirkus za naredni petak, pošto je već zakazana sednica za sredu, mi ćemo zakazati sami za sredu u 10 časova i pokušat ćemo da objedinimo teme dnevnog reda, predložit ćemo naravno da i naše teme dnevnog reda budu deo tih tačaka. Vladajuća većina je predložila čak 19 tačaka, to je jedno 6 kila skupštinskog materijala. Mi ćemo se potruditi kasnije na svom sastanku zaista da obradimo te teme koliko možemo i da budemo konstruktivni. Kao što je rekao kolega Milivojević, nije naš interes da mi blokiramo rad skupštine i da obstruišemo donošenje nekih važnih skupštinskih akata. Naš glavni cilj i cilj uopšte našeg političkog delovanja zaista na neki način da budemo i mi sami deo jednog procesa odlučivanja u interesu građana, dakle Pirota, na neki način vratimo tu etiku odgovornosti u polje politike. Eto, toliko mogu da kažem sa ovog mesta. Kao. Mi nismo ovde nikakva logistička grupa, mi samo predlažemo da se ti učbenici obezbede finansijska sredstva iz opštine. Znači, oni jesu besplatni za roditelje, učenike osnovnih i srednjih škola, a naravno jesu besplatni za opštinu, ali to je sad stvar dogovora i procene da vidimo šta bi to bilo najbolje, pošto i sami roditelji naravno biraju te učbenike. Ja se nisam bavio konkretno tom temom, tu je Milan Božić koji može nešto da kaže detaljnije, ali to je naš cilj, dakle, da se obezbede sredstva za učbenike po izboru roditelja. Mi ne favorizujemo ni jednog izdavača, ali da to zaista bude za besplatno za učenike. Mislim, svih razreda osnovnih i srednjih škola, to je kao jedna posticajna pozitivna mera. To je bila jedna od naših važnih tačaka u predizbornom periodu. Mi možemo sad da radimo javnu peticiju i kampanje za to, ali nema potrebe za tim, zato što smo mi ovde legalno izabrani predstavnici ipak građana i mi smo se za to zalagali u kampanji, prema tome to je naš cilj, vidjet ćemo na koji način će to ući u skupštinsku proceduru, ali to je jedno od tema za koje mi želimo da se izborimo. Mislim da nema niko od građana Pirota primetno na to i da je protiv toga. Sad vidjet ćemo formu odlučivanja i kako da se dođe do te odluke. Mislim, molimo i predstavnike skupštinske većine za saradnju da bi ova tema na kraju bila da doželjamo rezultat.